koju je propustio Milko Đurovski, a odmah posle toga i akciju Crvene zvezde. Evo vidite, ovo je sada Mrkela, centar šut, Halilović je pokušao prvo glavom, a zatim sa nogom pogodio mrežu Omerovića. 1-0 za Crvenu zvezdu u 15. minutu utakmice. A to ćemo naravno videti još jedan put, pogodak Halilovića koji je bio jedan od najboljih igrača današnje utakmice. Crvena zvezda inače do sada 10 puta osvojila Feharmaša, dodao je loptu do Milka Đurovskog, a ovaj je odlično poslužio brzog Mrkelu. I kada je došao do golmana Omerovića, bio je srušen. Klasičan 11-terac, nije imao razloga Omerović da protestuje, to ćemo videti još jedan put, jer je Mrkela prvi stigao do lopte, obratite pažnju, a onda je Omerović startovao. Strelac sa bele tačke, Milko Đurovski. 2-0 za Crvenu zvezdu, bio je to 83. minut i plasman u polufinale već je tada bio obezbeđen.